Gdje je sada? Ovo uopće ne liči na meni. Koliko da kasnim. A koliko je Deadpoola tada da. Ne, nije horor, nije horor. Ništa, ništa. Sad ću ga nazvati. Ne postoji broj. Ne. Tu nešto smrdi. Ajmo. Da što, opremi Suzanu, sigurno ona zna šta zašla. Halo. E, čao! Sad smo zvali Nemanju, nepostojeći broj, nema ga nigde, nestao je. Znaš nešto o tome? Nemam pojma, poslednje što sam čula ovde po podzemlju se priča da se ocelio, promenio kola, stan, adresu, čak i telefon promenio. Ne znam, našao je neku devojku, no... Znam misli da je krenuo sa njom i na tangu. Moskoro se promenio čovek. Nije takav bio. Da, da. Ako treba neka pomoć da se pronađe, imam ovde ljude moje, mogu rade za mene, punom parom i dan i noć, tako da zovite me. Ajde, čao. Čao, čao. Tango. Sve mi je jasno. Znam kako ćemo ga naći. Tangiranje mu neće pomoći. E, jesi li dobio pozivnicu? Da, ima sve. Vreme, mesto, slika. Idi bre. Kada nam Bruce Wayne šalje elektronske pozivnice za tajnu proslavu, da ne kažem večer. Evo slika. Kako su mi telefoni? Podaci su kodirani kao što si mislio. Daj da vidim šta ima tu. Ovo će malo potrajati. Gotovo. Znači, tu se krije. Baraba jedna. Sreći pa organizuje ovako nešto za rođendan, inače ga ne bismo našli ovako lako. Da, da, u opasno se ekipu upustio. Sve sami tangaši. Da. Znači, razbucavamo tangaše, a? Kako ćemo, imaju jako obezbeđenje. Biće teško, a i rizično. Mada postoji lakši način, morat ćemo do Đume. Do Đume? Pitanje je da li on još uvek normalan posle onog događaja. Priča se da je lud. To je samo paravan. Mada jeste malo paranoičan. Moram stalno da mu dokazujem svoj identitet. Čekaj, pustio nas, što znači da vreba. Očekuj svašta. Kraka, zar ne vidiš? Možda si uljez. Govori! Zar se ne sećaš kad smo ti, ja i Nemanja razbucali ono mafijaško skladište, pobesnili bombona? To je svako mogao da sazna. Bile su mnogo ukusne. Nemanja je nestao. Došao si po mene. Gotov si! O, Kraka, pa to si ti! Thank you.
Okej, ljudi. Okej, to je to. Ništa, nazvaću ga sad, pa ćemo vidjeti kakva je situacija. Daj mi njegov broj. Halo, Nemanja. Halo, bre. Šta ti je? Ti nije dobro? Ma ne, dobro sam. Šta bre? Hej, bre, ništa? Pa ništa, čuo sam da si spalio grupaju, zabio sam. A boli vas, piša što šušti lišće. Ne sme grupa da bude mrtva. Pa nije mrtva. Zato te i zovem, bila bi fora da svi zajedno odemo u bioskop, bar jedno. Brate, mili. Da, bila bi fora, stvarno, zavisi. Šta se smiješ? Kraka je baš ljut na tebe. Jebote, znači nije normalan. Šta nije normalan? Pa ja sam ljut na tebe. Pa šta će to tebi? Šta će mi, a da te odvedam na neko skriveno mesto pa da vidiš, a? I reče, ako se ne kriješ, tako da tebi to ne treba. E, ajde, ne zezaj se i kreni sa nama sutra, a? Ja ne idem sutra. Ne mogu sad Što ne možeš? Nemam sad vremena. Ćao! I šta ja sad da kažem ljudima? Šta ti kažem? Mrzo se snalaziš, potišao sam na tango. Ćao, zdravo! Odjebavaš nas zbog tanga? E, ovo ti neće na dobro izaći. Očekuj najgore od nas. Ćao! Će biti veselo, jedva čekam! A ćao, ostatak grupaje. I znači... Znači... Kako ćemo? Da li sećaš operacije leteći opusom? Leteći opusom... Da. E, ali za to će mi biti potrebne neke stvari. A to samo Suza, šefica podzemlje, može da nabavi. Prst ima večešnjaj, kako se nego usta, pomoći me vremena, šminkaj mi usta. Gde si mi najdeset? Ko ne imate odracije u trezoru još? Kako su to vremena bila, gde si ljusi care? Deli kraka? Ima neki važan razgovor u WC-u. Dobro, to oni njegovi razgovori, nego traži stvari koje je teško nabaviti. Jedva sam ovo uspela da nabavim. Ali, nadam se da je vredno toga. O, da. Ovo su smrtonosne bobice. Ovo ti je onaj tajni sastav. Ovo, oduševit ćeš se. Još ove smrtonosne bobice. Nežno da upakujemo. Izgleda kao pravi poklon. Gotovo. Dejstvo naprave? Implodirat će sve u radijusu od 50 metara. Znači sve spremno? Da. Ok, uključi razbijač četvrtog zida i prostorni premeštač. Evo, prostorni premeštač. S koje strane probaj zid? Sa one tamo. E pa Nemanja, pošto si izabrao tu nemilosrdnu ekipu, vreme je da ti pošaljemo jedan rođendanski poklon. Tangiranje ti se ne isplati. Srećan rođendan!